ulepšaš dan. Tako topla i bela, nežna i lepa, hteo bi sa tobom sniti bar još jedan san. Al možda ti sa mnom ne bi to htjela. Prošlo je već mnogo godina, možda sad ti opet voliš nekoga, a ja mogu samo sanjati o tebi i reći da si me nekad volela. Ovoga puta gost u rubrici Demografija je grupa Akcija iz Beograda. Darko. Dragoljub. Duško. Đorđe. Šta sam ono hteo reći? Da, grupa Akcija postoji od preizvesnog vremena. Koju vrstu muzike svira, to ćete čuti i sami, a bubanj, bas, gitaru i glas smo pravilno rasporedili među sobom. Ja trudim se svim silama, ali vrela krv u žilama, reči su pesme. Kako, koju izvodi grupa Akcija? Zašto želite da postanete zvezde? Pa mi u stvari ne želimo da postanemo zvezde, ko ti je to rekao? A ploča, planovi za budućnost? Svašta pa, ne misliš valjda ćemo mi da snima ploču? Ne, mi nikad nećemo snimati ploču, ko još snima ploču? Jel ti kupuješ ploče? Nemoj da kupuješ ploču. Ko su vam uzori od jugoslovenskih grupa? Uzori od jugoslovenskih grupa ne postoje. Iz jednostavnog razloga zato što jugoslovenske grupe trenutno ne valjaju ništa. Međutim, mi ćemo tu doneti neke nove stvari. Muziku kao rekreaciju, muziku kao zabavu, a ne muziku kao razmišljanje. Šta je to Akcija? Pa Akcija je kada u hladno novembarsko popodne izađete na ovako jedan beogradski krov i smrzavate se. Ali grejanja nema grejanja. A šta je tu sada? Svirali smo u Dadovu, mnogobrojni prisutni posmatrači i ljubitelji su bili oduševljeni tom svirkom. Pobrali smo i mnoge aplauze. Ko bi želeo da nas vidi na koncertu, može to i da učini. Biće još svirki. Pod staklenim zvonom, potpuno sam, barak su sve lažne istine. Sad moglo bi biti kasno, a barem je sasvim jasno da ja trudim se svim silama